Poštovani prijatelji, dobroveče. Evo još jedne nedelje i još jedne emisije iz profila. Znate već da se ne ponavljam iz nedelje u nedelju vaše omiljene emisije na Grand televiziji. Volite sve moje kolege i sve emisije gledajte s podjednakom pažnjom, jer jesen je došla, hladno je, pada kiša, nema potrebe da izlazite napolje i nema potrebe uopšte da vam daljinski bude na nekom drugom kanalu osim na Grand kanalu. Ono što od srca preporučujem vašoj pažnji i gde nisam ljubomorna je vaša naklonost kada je reč o zvezdama Granda na prvoj televiziji subotom uveče ili od 14 časova neprikosnoveni Saša Popović nedeljno popodne i moje vrsne i drage kolege zajedno s njim. Moram da priznam da sam umalo zakasnila na rođenu emisiju zbog Saše Popovića. Kad smo već kod Saše Popovića, moram da mu se javno zahvalim, ispunio obećanje. Sada vam je jasno zašto mi njega svi na televiziji vrlo volimo i uvažavamo. Sećate se, bio je gost u mojoj emisiji i obećao mi je da će jedna gošća vrlo, vrlo brzo doći. Rekao je, neću narediti, ali ću je zamoliti. Zamolio je i večeras je moja gošća jedna sjajna dama. Iz moje vizure je reč je o sjajnom umetniku, vrsnom umetniku, jednoj od najboljih pevačica na našoj javnoj sceni. Iz moje vizure također pohvalit ću nju kao jednog velikog lafa i velikog druga. Verujte mi na reč, imam pravo da to kažem jer je odlično poznajem privatno. Sjajan čovek, sjajan drugar, neko kome se uvek možete obratiti za pomoć. Kažu muškarci, i Sale to voli da kaže, da ona ima dušu deteta i taj jedan nevin i čist osmeh, ali kada je pogledate, reč o jednoj zgodnoj ženi. Najbolje noge srpske estrade i moja dobra drugarica Suzana Jovanović. Zdravo, Siju. Da sam onako bila potpuno iskrena. Sad ja mogu ladno da napustim emisiju posle ovako lepih reči, šta reći. Ali to je istina. Ali sad ovako. Pošle su mi suze. Majke mi. Ja se, izvini, molim te što te prekidam. Pre svega, hvala ti što si me pozvala. Emisija ti je divna. Nije zato što te znam, nije zato što ti baš vodiš ovu emisiju, nego svaku skoro tvoju emisiju sam pogledala sa svim gostima koje si imala do sada. Toliko je lepo kad čovek može da čuje od pevača neke stvari koje nigde nije mogao do sada da čuje i toliko lepo predstavljaš sve te ljude, sve te umetnike. Ja mislim da i narod uživa, publika naša koja inače voli sve ono što Grand proizvede i sve što servira, a zaista ti hvala što si mi ukazala čast, eto da i ja budem gost u tvojoj emisiji, ali zaista nisam navikla, izvini, molim te, ovoliko da me hvale i toliko lepih reči. Ja smatram da sve što radim u životu i kako se ponašam i ono što iza mene ostalo, ono što sam do sada pružila u životu, da to jednostavno, ne znam, prirodno izlazi iz mene. Nije to ništa ni gluma, ni nešto što učite tokom života. Jednostavno se rodite sa tim ili imate to nešto ili nemate. Prvo, hvala tebi što si pristala uopšte da dođeš, ali gledalci su upućeni odlično. Oni znaju, Sale je bio gost kod mene u emisiji, bila je sjajna, gledala si i čula si. Ja sam morala da upotrebim poznanstvo sa Sašom i to što je on moj direktor, da ga zamolim, da te zamoli da dođeš u emisiju. To je prosto neverovatno. Svi zaposleni na Grand televiziji znaju da ti nekako, ti si zaista jedna sjajna žena. Ne laskam ti, stvarno, nego to jeste tako. I nikada ne želiš da dođeš, uvek kažeš, jao Veco, pa nemoj, doći ću u emisiju, ali ajde neka dođe ovi mlađi, pa nek dođu druge koleginice, a prosto nekako se uvek sklanjaš, jer ne želiš da pomisliš da koristiš, na kraju krajeva, svoju televiziju, ovo je tvoja televizija, ti si ovde domaćina, mi smo svi tvoji gosti, jel tako, da koristiš svoju televiziju za svoju ličnu promociju. Ali ja želim samo da ti kažem da to uopšte nije tako, zato što si ti vrstan umetnik. Ti imaš ime i prezime i pre nego što si postala supruga Saše Popovića i pre nego što si postala, naravno, deo vrhuške ove televizije. Sve si to lepo rekla, sve je to tačno, ali ja zaista ne znam. Jednostavno sam neko ko je i suviše skroman. Mislim, to je prava reč koju moram da upotrebim. Evo, po ko zna koji put, kad za to imam priliku ovako nešto da kažem i da dam konkretan odgovor na pitanje, zaista sam neko ko se sklanja, ko ne voli da ljude izaziva, provocira ili da u njima izazove neku negativnu
stranu ili neku negativnu reakciju. I uvek ti kažem, evo znaju svi voditelji, kolege, kad sam počinjala karijeru, neka dođe ovaj, neka bude ovaj gost ili ova koleginica, pa kad se svi oni izređaju, doći ću ti ja. Kad već nemaš nikog, ti pozovi mene. Znači, upravo to od početka me prati do dana današnjeg. Jednostavno, ne mogu da se menjam. To sam ja, takva sam, kakva sam, takva sam se rodila i... Zato se ja posebno zahvaljam svom direktoru koji je urgirao da ti dođeš večeras u emisiju. Boga mi, bilo je teško ubeđivanje, da. Znam. Klečao je čak i na kolenima. Ubiđena što sam da pričamo. Da, i onda sam ja rekla, znaš šta, Sale, nije što si ti u pitanju, što je moja veca u pitanju, zbog nje idem, ako treba i na kraj sveta. Pa rekla sam da si najbolji drugar. Naravno. E sad, znaš šta mene zanima? Mi te znamo unazad koliko se već baviš ovim poslom. Dugo. Da, znamo te kao neko koji je uvek nasmejan, koji je tako u lepim odnosima sa svim kolegama. Zaista ja ne poznajem nikog ko, i kroz moju novinarsku karijeru nikada nisam čula da je neko rekao, joj Suzana, Bože, nikad. Uvek nekako izazivaš u ljudima tu lepu emociju, uvek su nasmejani kada pričaju o tebi, valjda zato što si i sama takva. A reci mi, jesi li tako bila i kao dete? Pričamo o onom periodu koje pamtiš, naravno. Naravno, detinjstvo. Jesi li bila tako skromna, jesi li bila stidljiva, nenametljiva? Ti si odrasla u Radincima na domak Smedereva. U Ralji kod Smedereva, a u Radincu sam završila školu osnovno. Da, znam da sam o tome čitala, ajmo da se vratim onda. Evo, vraćaš me sad na taj lepi period detinjstva. Od prvog do četvrtog razreda, pošto je selo Ralja malo mesto, ja mislim da nema više od 500 domaćinstava, možda sada nešto malo više, da se to malo izgradilo, naselilo. Ralja pripada koje opštini? Smederevo, da. I sad mnogi mešaju Ralja kod Sopota i Ralja kod Smedereva. Ne, ova gde je Železara Sartid, da onako malo bolje upoznamo gledaoce. Tu smo, znači, malo mesto, svi se znamo, mala škola do 4 razreda osnovne. Imala sam učitelja Acu, sećam ga se i dan danas. A od 5. do 8. sam išla u Radinac. Znači, tamo isto da završim osnovnu školu. A kako si putovala taj period od autobusom? Kako je to izgledalo tamo? Ti si odrasla u kući sa tatom i mamom? Tako je, jedinica. Jedinica. Da, znači, moj tata je po profesiji električar. Bio je poslovođa na visokoj peći baš u Železari. I za tu Železaru, eto, mnogi sada vidimo, pričaju, jako se nalazi u teškoj situaciji, država pokušava da na sve moguće načine spasi. Moram da vam priznam da je ta Železara mene othranila i školovala. Znači, stvarno je tata imao lep posao, jeste malo teži nego svi ostali poslovi koji mogu da se tako nazovu. 3 smene radio, i noćne i teške, te sa visokonaponskom strujom, ali ja imam lepe uspomene na taj period, ne samo mene, nego čitavu moju generaciju i moj komšiluk, svi koji smo zajedno završili tu školu, ona je nas othranila i moram da vam priznam da uopšte opština Smederevo i sva ta sela, svi su živeli dobro dok je Železara funkcionisala. Onog trenutka kad je Železara otišla u gubitaše i krenula tim lošim putem, lošim poslovanjem, naravno, kao i u svim ostalim mestima gde je jako teška situacija, krenula sve nizbrdo. Ali da ne pričam ja sad o toj političkoj temi, ja se vraćam u svoje detinjstvo. Znači, mala škola, malo nas, u stvari bilo nas je dosta. 30 i nešto đaka u razredu je bilo. Aca, učitelj Aca moj, koji je stvarno sve nas voleo, i za sve nas je uvek onako nalazio neko razumevanje, opravdanje i za naše nestašluke. On kaže da sam ja bila u tom periodu jako stidljiva. U stvari, čak mogu da kažem onako prosto rečeno da sam dugo, dugo bila stidljiva. Dugo mi je trebalo da tu neku barijeru prebrodim, da ljudima, iako sam imala talenta, dugo mi je trebalo da izađem ja pred tu publiku da... Jo, da pevam, gde da pevam, čoveče? A kako si bila dete? Ti si plava kosa, plave oči, devojčica. Jesi li bila tako nežna ili si bila opasna? Sve to što si navela uopšte se ne uklapa u moj karakter, u moju narav, sve to pada u vodu. Svi su mislili plava kosa, još svetlija boja je bila, ona dečija plava, baš plava, plava. Što bi ja volila da imam tu boju kosa? I ja isto, kad bi moglo to vreme da se vrati. Svi su mislili da sam baš ono
prava devojčica, a ja muškarača da nema dalje. Znači, najviše sam volela da se družim sa dečacima, da se trkam sa njima, da igram fudbal sa njima, da igram između dve vatre s njima. Znači, klikere. Možeš li zamisliti kad sam ja klikere igrala na ulici? Vidiš, tu je negde veza. Sad kad te slušam, kad pričaš, Ale je pričao da volo da igra fudbal i klikere. A ti isto to, tako da... I bila sam jako, jako nestašna i to me koštalo u životu. Imam puno ožiljaka po nogama, imam puno iščašenja. A jel pamtiš točno znaš koji ožiljak na nozi od čega? Sve pamtim i kada sam pala. I sećam se da sam Ljubišu, mog komšiju, bila sam, ja mislim, četvrti razred osnovne škole, on je mene isprovocirao, ja sam brži od tebe, ja, znaš, ono žensko. Ko? Ti od mene brži. Mislim, i dan danas sam takva. To kad mi neko kaže ovo ili ono, valjda proradi neki kapric u meni, neki inat. A kažem, ti brži od mene. Sećam se kao juče da je bilo. Imala sam bele čarapice do kolena. Imala sam suknjicu štrikanu. Sećaš se one štrikane? Da, to se sad vraća. Plave boje i belu majicu. Sećam se kao da je evo juče bilo. Troska, ne znam da li znaš šta je troska. Troska je vrsta kamena koja se u železari, kad se gvožđe otopi, baca kao otpadni materijal. Kod nas u ulici, našem sokačetu malom, da bi ne bi bilo blata, oni su nama posuli trosku da bude suvo. To je tako oštro. Ako znaš kako izgleda sače od čela, da bome, znači na vrhu kamena sve te tako male rupice i ulegnuća, a sa oštrim ivicama. I to je tek bilo sveže posuto. I Ljubiša meni kaže, šta ti sa mnom da se trkaš? Je sad ćeš da vidiš kada ću biti brži od tebe. A ja, paz, suknjica, čarapice, sve ono super, ko prava devojčica. Sokače možda je dugačko nekih, hajde da kažemo, 50 metara. To je malo naselje, kažem ti, sve su kuće jedna do druge. I krenemo mi da se trkamo i negde na pola sokačete. Ja se sapletem, padnem. I tako se posećam, evo, na levom kolenu, ovolika rana. Znači, ovako je to zinulo da sam ja sopstvenu čašicu kolena videla. Ju, Suzana. Moj stric je stanovao u drugom sokačetu, moj rođeni stric od tate, rođeni brat, srednji, dragi, je stanovao u tom drugom sokačetu, on je čuo moje zapomaganje i kuknju si, ja sad ne sme se pomerim odande. Krv lipti na sve strane, čarapica puna krvi. Jo, Bože. I ja plačem, ali neću da priznam da sam izgubila. I kažem, kažem ovom Ljubiši, onako curi ona krvi, kažem, ali ipak sam te pobedila. Dolazi stric, naravno, odmah u naruče, hitna pomoć, hoće da šiju, jao, katastrofa jedna. Mislim, to je tek početak ovih dogodovština dečijih. A reci mi, kako si bila đak u školi? Sad ću treći. Od prvog do osmog sam bila odlična, nisam imala sve petice, nisam bila vukovac, a u srednjoj školi sam bila i vrlo dobra i zadnju godinu kad sam se zaljubila i kad me već škola uopšte nije interesovala, čak sam bila i dobra. Dobro, o tome ćeš mi pričati, ali me zanima taj period kad si bila baš mala i dok si živjela u Ralji, tata radio po smenama, smenski rad kao i svi, verujem, tada u Železari. Ti si ostajala sama s mamom, s obzirom to da si jedinica. Jesi li sa mamom možda ti učila da praviš kolače, mesiš krofne? Ili ti uopšte nije opterećivala tim kućnim poslovima? Pa nije, moram da priznam da nije, terala me najviše da svoju sobu držim onako u red, da obrišem prašinu, da zategnem krevet, da složim svoje knjige, lutke koje sam imala do perioda dok sam se igrala lutkama, naravno. Da jednostavno održavam čistoću, mislim, onaj osnovni neki red da se zna. I kasnije sam prvi put je terala da me nauči barem da ispržim jaje, da skuvam jaje, ali za neke velike ručkove, recimo, ne znam, mešanje testa, nikad me nije ni terala, nije bilo potrebe za tim. Ona je uvek govorila treba školu da završiš i kad budeš imala svoje parče hleba, sigurno je, onda ćeš moći o drugim stvarima da razmišljaš. E, dobro, a reci mi sad taj period kada si iz Ralje išla autobusom, pretpostavljam, sa ostalom decom do Radinaca, jel se tu negde tvoj život promenio? Jel ti to bilo kao neki izazov, ideš u drugo mesto, u školu? Pa, tu je krenulo, tu je sve krenulo da ljudi obrate pažnju malo na mene. Tu je krenuo taj moj neki talenat i to čime me je Bog obdario, ono, s čime sam se rodila zapravo. Ko je prvi primetio i kad si u stvari ti krenula da peš? Moj nastavnik muzičkog, Predrag, je primetio da sam ja toliko grlata i da
toliko izdvajam. Naravno, imali smo sekcije, da to prvo kažem. Imali smo likovnu, muzičku, dramsku, ovu, kako se zove, gde smo igrali, umetničko igranje, ples. Imali smo mnogo sekcija zapravo u školi, ali naravno ja sam izabrala muziku. I sećam se da smo spremali priredbu za dan škole, a škola se zvala Ivo Andrić. I u horu sad pevamo svi i naravno ja se čujem najviše. Ko Damljanov Zelenko. Dere se neko, kaže nastavnik Predrag, kaže pa ko to tako viče? Nemoguće, mislim, svi mora da pevate ujednačeno. Pesma je bila horska, posvećena Ivi Andriću kao nosiocu imena škole. I naravno, kako me je čuo da pevam, ja kažem, nastavniče, ali ja tako pevam, ja ne mogu tiše. Ja ne znam tiše da pevam. Ja vam kaže, e, dobro, sad ćeš ti solo pevač da budeš, a ovi će te prati. I jao, kad je rekao solo pevač, znači noge su mi se ocekle, ruke, odjednom sam mislila da me neko stega za grlo. A jesi li ti imala tad već ambiciju, ili te zanimala muzika ili prosto si kao i svako dete volela hor, muziku? Ne, volela sam muziku. Ja sam kod kuće, sećaš se radio prijemnika onih starih, znači nisam imala mogućnost da kupim gramofon, nisam imala, tata nije toliko baš bio neki dobrostojeći, njegova plata radnička nije baš bila nešto ekstremno velika. Dobro, kao i sva deca radnika tada u to vreme. Da, ali radio smo imali, imali smo crno-beli televizor prvo, pa posle kad se u boji pojavio, to je bila senzacija za sve nas. I pored radija, uvek sam volela da slušam narodne pevače. Znači, Snežanu Đurišić, Lepu Lukić, Cuneta Tozovca, ne znam, Vasiliju Radojčić i tako te ljude koji su zaista u to vreme bili imena i dan danas su, hvala Bogu, imena na našoj estradi. I onda sam imala jednu svesku gde sam sama, kako pesma ide, ja brzo pokušavam da napišem prvu strofu, drugu, treću i refren. I ja, kad ne stignem sve da napišem, ja tek čekam sledeći put da puste tu pesmu pa da zapišem sve. Znači, još od tada sam već osjećala prema muzici veliku ljubav i stalno sam govorila u mom komšiluku i kasnije od tog 5. do 8. razreda, vidjet ćete vi kad ja budem bila poznata. Mislim, još tada, svi su bili u šoku, možda ta ova mala priča. To je pretpostavljam 13-14 godina, taj neki period. Tako da, već kad sam bila 7. i 8. razred, kad sam čula sebe da ja mogu narodnu pesmu dobro da otpevam, ja kažem, čoveče, pa meni ovo dobro ide. Što se ja ne bi već kasnije počela prijavljivati za ova takmičenja lokalna? I naravno, nikad nisam bila prva, to moram da ti priznam. Uvek sam bila druga ili treća, ali kao što naš narod kaže, vidiš, ko zna zašto je to dobro. Ko zna što, da, strpljen spašan, uvek se kaže. E sad, da se vratimo na onog nastavnika muzičkog. On je tebe u stvari negde prepoznao, stavio da budeš solo pevač. I kako je izgledao taj prvi neki nastup kada ti kao mala devojčica budeš solista? I kao, znači, krenuli smo, ono, imaš probe školske, ostaješ posle časova, pa se to vežba, pa se peva, ovo, ono, i imaćeš priliku, donela sam ti fotografije da vidiš tog mog nastavnika. I kad smo trebali taj dan škole da održimo, naravno, ja sam osvetlala obraz i nastavniku i školi i drugarima iz razreda, stvarno, himna Ivi Andriću, baš smo tu pesmu pevali. I to je bilo takmičenje između dve ove škole, Smederevske jedne, ne znam sad tačno naziv, da ne pogrešim koja je bila, i naša Ivo Andrić, i naravno, mi smo pobedili. Bravo, eto, vidiš da nije, da nikad nisi bila prva, bila si. Pa dobro, vezam za školu, ali kasnije kad sam krenula ono solo, sama nešto kao da pevam, stvarno, tu sam bila druga ili treća. Nekad mi je bilo žao, nekad sam bila i tužna, ali dobro, Bože moj, treba pričati. Gde si završila srednju školu? Srednju školu, prvu i drugu godinu, tad je bilo ono usmereno obrazovanje, da. Silom prilika, ja uopšte nisam znala šta ću da budem. Ja sam znala u stvari da je moj put muzika, ali nisam znala kako da to formulišam roditeljima, ej, ja hoću da pevam. Mislim, znaš kad kažeš u selu, ja hoću da budem pevačica, a znaš šta odmah pomislim? Da ne kažem sad šta, tad je u to vreme bilo mama pogotovo. U to vreme je bilo nešto ružno, da. Šta, kakva pevačica, škola, diploma, posao, stalan, ovo, ono. Ja nisam znala kako da dođem do tog hleba, do tog pevačkog, ali sam rekla ovako, ako ikada budem bila pevačica, neću da pevam po šatorima, kafanama, ceo život da provedem tu, nego ću da skupim pare krvavim radom i mukom i da budem poznata. Znači, to je bio moj cilj.
kako tada u to vreme... Nisi znala, ali si znala da hoćeš. Jedna devojčica od 15-16 godina, šta je mogla da napravi plan, mislim, sa kojim idejama, odakle da počneš. Ali sam znala šta hoću. Uvek sam znala šta hoću, a još više šta neću. Dobro. I onda ti, kad kreće negde tvoje bavljanje muzikom u smislu da ti... Od 15. godine. Od 15. godine. To je znači već srednja škola. Da. Kako je bio prvi angažman? Od 15. godine, samo moram to da ti kažem, znači i u srednjoj školi sam imala isto mnogo dobre drugare i drugarice koje su me uvek terali na onim velikim odmorima. Da pevaš. Ajde, Sule, da nam pevaš. Ajde, zapevaj nam nešto. Ja kažem, pa čekajte, broj ljudi, pa ne mogu, pa nije mi danas baš dan, grlo me, ma šta, nema ti kad ne možeš, ti super pevaš. Međutim, ima nastavnika tu, profesora, bilo je koji nisu baš voleli to što ja radim. I sećam se jednog Dukić Branko, profesor matematike, koji je tako bio, moram da priznam, onako baš protiv mene. Znači, svi su me voleli, podržavali i uvek se nađe neko ko neće to da prihvati jednostavno ili ne voli tu vrstu muzike ili ne voli da se neko dete, u stvari đak, bavi tim. I šta se desilo? Naravno, ja sam počela aktivno da pevam, već su počeli ljudi da saznaju za mene i na jednoj svadbi tu kod mene u selu, tu sam u stvari prvi put skrinula. Jesi to sama ili si imala neko ko te zvao? Ne, sad ću ti reći kako je bilo. Znači, prvo je bilo u školi, ali to moram da završim. I dešavalo se da sam pevala na toj svadbi u selu i ovaj nastavnik ustane, moj Dukić Branko, pismen iz matematike, ja naravno jedinicu, on ovako se osloni na sto i meni se unese u facu. Kaže, jesi pevala noćas? Rekao, jesam, nastavniče. I je li bilo dobro? Rekao, bilo je super. A jedinica iz matematike, rekao, popravit ću. Pa i to je za džaka. Pa šta sad radim? Rekao, meni ide muzika, ali mi ne ide matematika. I tako me cedio do kraja. Na kraju mi nekako dao neku staklenu dvojku. Ali dobro, nema veze. I to je za džake. Što da ne? Apsolutno. Znači, u 15. godini su se venčavali komšije moje u selu, u Ralji. I oni su znali da ja pevam i da volim da pevam. I pozvali su me da budem specijalni gost na toj svadbi. Ja kažem, ljudi, ali ja znam samo 10 pesama. Kaže, nema veze vrtiti to sve u krug. Kako da vrtim u krug? Sramota me od orkestra koji su svi profesionalci, pa će doći pevači, pevačice koji zaista imaju veliki repertoar. I da sad ja pred njima uzimam tu neki bakšiš i nešto, mislim, stvarno sramota. Međutim, imala sam jako veliku podršku, pre svega od svih tih ljudi koji su bili na tom veselju, zato što me znaju i znaju koliko ja volim da pevam. Veruj mi, znači nije hvalisanje, nije izmišljotina, možeš da odeš u moje selo i da pitaš. Uzela sam više bakšiša za tih sat vremena nego oni ceo dan i celu noć što su svirali. Naravno, sve sam podelila sa orkestrom na ravne časti, nikada ne bi uzela tuđi deo ili stavila sve sebi u džep. Mislim, još tada sam znala ono što sam ti rekla, upravo šta hoću, a šta zaista ne želim. Da, tad si shvatila i da u stvari od muzike može i lepo da se živi, od poštenog rada da može lepo da se živi. Ide to jako lep poziv, jako lepa profesija. I ti si tako kroz čitavu svoju srednju školu i učila i bila đak, ali si bila s jedne strane školarac, a s druge strane ozbiljan profesionalac. Pa, bila sam jako rastrzana, moram da ti ovaj priznam. Kako si uspevala? To da, to nije ni malo lako. Jako teško, mislim. Nisu baš toliko imali razumevanja za mene. Ono, ponavljam ti malo pre ove što sam rekla u školi. Neki su me podržavali i gledali mi kroz prste, a neki kad krenu ti pismeni zadaci, ispitivanja, naravno, ne možeš sve da postigneš. Kasnije su počeli ljudi da me zovu baš ono naglo. Ej, ajde, jel možeš na ovu svadbu, a ja u školi? Jel možeš s nama ovde, a ja u školi? Kako ću sve to? Nekako sam, ne znam ni ja sama, dragi Bog zna najbolje, kako sam ja uspevala sve to da postignem. Na jedvite jade sam završila. E da, to moram da ti kažem. Znači, te dve godine sam tu završila usmereno obrazovanje da bi treću godinu završila vanredno u Požarevcu trgovačku školu. Znači, već sam počela aktivno da pevam, svadbe, ispraće, krštenja, razna veselja. I onda više nisam mogla da idem redovno u školu i da postignem ovaj drugi život koji ja zaista volim. A usput si se u četvrtoj godini srednje škole negde i zaljubila, pa nikako nisi stigla ni da pevaš, niti da učiš. Zaljubila i udala. I udala si se. I udala posle treće godine. Koliko si imala godina? Da, imala sam 17 i po godina.
Pa dobro, u tom nekom periodu svi se mi zaljubimo. Ma, i čini se za ceo život i smrtno. Pazi, kad bi se sad vratila u taj neki period, naravno da mi ova pamet, kao što i svi kažemo posle ne znam koliko godina zrelosti i svega što prođemo kroz život, naravno da to sebi ne bi nikad dozvolio. Ali mladost, ludost, kao što svi kažu, zaljubila se, udala se, rodila dete i za godinu dana uspela da se razvede. Ali znaš šta je dobro? U tom periodu se ti zaljubila, ali da se nisi tada zaljubila, mi danas ne bi imali našeg sjajnog kolegu Danijela, koga svi ovde puno, puno volimo. Tako neka si se zaljubila i neka si se udala. Ne, ja uvek kažem, malo se šalim na svoj račun, naravno, nikada se nisam kajala za sve što sam uradila do sada u životu. A smatram da nisam imala nešto puno propusta i grešaka i za svaki svoj gest, odluku, šta god da sam uradila, stvarno sam stala onako čvrsto na nogama i rekla da, to sam ja uradila. Kako su tvoji roditelji reagovali po saznanju da ćeš se ti udati? Jel da pričam iskreno ili da se foliram? Iskreno, naravno. Mama je rekla ovako. Ja prvo moram da kažem kako sam upoznala Danijelovog tatu. Upoznala sam ga na prvi glas Proleć, takmičenje za pevača amatera, sviraju harmoniku. Zaljubila se čoče i za tri meseca se udala. Da li možeš da veriš? Pa, devojčica. Dobro, nema veze, mislim, šta sad? Sve je to za ljudi. Ja ti sve oproštam zato što imamo Danijela. Tako je, imam. E, to hoću ja sad da kažem, da potvrdim. Došla sam kući, zaljubila se, naravno, odmah on hoće se ženi, ovo, ono, ja kažem kako, šta, pa zajedno ćemo da nastupamo. To je mene zaista više povuklo nego, i to mi je bila prva ljubav onako ozbiljna, ajde da sad kažemo, ej, zaljubila se i stvarno, to je prava ljubav u tim godinama. I ja sam došla kući, kad sam moja mami rekla da hoće da se udam, ona je rekla, idemo kupatilo, odmah ću se obesim, odmah ću se obesim. Jesi normalna da me brukaš, šta će selo da kaže, šta će narod da kaže? Kaže, tata, dobro, čekaj, smiri se, pa to je naše dete, nju jednu imamo. Šta sad? Pa daj da sednemo, da pričamo. Pa tata je uvek bio razuman i uvek je u svemu nalazio i opravdanje i lepu reč. Uvek je bio za jedan miran razgovor. A mama je bila onako impulsivna i ona to džabu odmah s neba pa u rebra. I A dobro, naravno, da me se odrekne, neće više da ima ćerku, da idem od kuće, neka radim šta hoću, baš je briga, ja više nisam njeno dete, jao, katastrofa. Naravno, malo je prošlo vremena, to je sve sleglo. Onog trenutka kad sam ostala trudna, odmah se sve zaboravilo, kad sam rodila mog divnog dacu, moju ljubav najveću na svetu, naravno i Aleksandru posle, dok dođemo do nje, ali on je moja prva radost. On mi je ulepšao život, zaista. On je bio, eto, kruna tog mog nekog perioda i ako išta drugo mogu u ovom trenutku da kažem da se vratim u to vreme, opet bi se vratila samo zbog dace. Da, to je divno. Znači, da rodim dacu ponovo i da prođem čitav taj put samo zbog njega, opet bih isto uradila. To je divno što kažeš. Zanima me koliko ti je bilo teško da ti si stvarno mlada, znači 18 godina si njega rodila. Tako je. Malte ne izašla iz kuće, još mama, eto i sama kažeš, nisi ono znala ni da ispržiš jaje, mama i tata brinuli o tebi, jedinica, svi znamo kako se postupa sa jedincima, jer tako vi ste centar sveta. Ali nisu me mazili, moram to ti priznam, nisam bila razmažena, mama me tukla kao vola u kupusu, znači toliko sam batinana dobijala u životu da sada ne bi svoju decu onako tukla, ma nema tih para na svetu. Ali si izrasla u divnog čoveka, eto vidiš, vredelo je možda. Ali znaš kako kažu, postoje stvari koje možeš da rešiš i lepim rečima, a ja zaista moram da priznam da ona nikada sa mnom nije htela da sedne da me sasluša. Ja moju decu slušam, ja moju decu osluškujem i pratim šta oni vole, a šta ne vole. Kako bi oni uradili ovo ili ono, da li greše pa da ja brže bolje uskočim pa da oni ne pogreše. Dobro, da, ali nekako čini mi se da sad bila druga vremena. I odnos roditelji i dece mnogo bio drugačiji nego danas. Mnogo su bili strogi, majka pogotovo. Kažem ti, tata je tu i tamo tražio i razumevanje i branio me koliko je mogo, ali batina sam popila.
za dva života. Ti kao takva rađaš Danijela, mlada. Samo da ti kažem, izvini, molim te što te prekidam. Sad bi Sale rekao, ma nije te dovoljno tukla, trebala je još da te tuče. Jedno čekam da dođemo do njega, da pričamo i o njemu. Šalim se, šalim se. To me zanima. Pretpostavljam da ti je bilo užasno teško, zato što je, pretpostavljam, i Danijelov tata odlazio da radi. Ti si ostajala sama. Nije bilo nekada ispunjenja onog sna, ono što si očekivala, da ćeš ti pevati, da ćete vidjeti zajedno, jer pojavila si beba, je li tako? Jeste, u tom nekom periodu, dok sam ja bila sa Danijelom, dok je on bio mali beba, naravno kad sam mu najpotrebnija bila, i dojila sam ga, naravno, i posvetila se uopšte svom detetu, moj bivši muž je radio i tu je došlo do našeg razlaza. Mi smo polako počeli da bivamo stranci i odnosi su sve više i više bili hladni između nas dvoje i to je dovelo do toga da se nakon godinu dana razvedemo. Ali moram da ti priznam, ja to i mom sinu danas kažem i smejem se sama sebi. Ja njega uopšte nisam doživjela kao svoje dete, nego kao mlađeg brata. Kao bla, pa dobro, ja sam bilo se dete, sa njim, tako je, dete rodilo dete, yes. Mislim, bukvalno rečeno. Ja sam se sa njim tako Vesna igrala, ja sam s njim tako uživala. Da ga oblačim, da ga sređem, pa kapice, pa štramplice, pa džins pantalonice, pa i sad ovo s ovima. Mislim, ja njega nijednog trenutka, još kasnije kad je on odrastao, on je išao sa mnom na svadbe po Požarevcu, na svadbama po Požarevcu, po tim veseljima, pa stoji u kolo dok mama peva 5,5 sati, on je tu sa mnom bio kasnije. Mislim, kao mlađi brat. Vi ste i danas imate, tako izgledate kao... Mi dan danas imamo taj... Da, evo gledalci će imati prilike da vidi fotografije njega. Prosto ste kao drugi drugari. Da, kao drugi drugarica. Ja ošte njega, kažem ti, ošte nisam onaj zadrti roditelj. E, ti moraš ovo, ne znam, moraš ovako, onako. Ne mora ništa, mora. Postoji samo stvar jednog razumevanja i poštovanja. I kad ti sedneš, lepo popričaš, naravno da će te poslušati tvoje rođeno dete. A ne postoji roditelj koji svom detetu misli loše. Prema tome, samo razgovor. Tako je. A reci mi, gde ste živjeli Danijelov tata, ti i Danijel tada? Tada smo živjeli u Kolarima, to je isto selo kod Smedereva, do tih godinu dana kad smo se razveli, ja sam uzela mog sina u naručje, vratila se kod roditelja. Ono što sam počela ti pričam, završila onu školu što sam prekinula usmereno obrazovanje, završila treću godinu trgovačke da mojima donesem više tu diplomu ispod nosa jer majka mi se ovde popajla. A škola, ti samo misliš da pevaš, ko vidi vajdu od pevanja, a gde ti je diploma, a šta ćeš sutra da radiš? Ona je to smatrala kao nešto bez veze, od čega ja neću moći da živim, a u stvari su svi živjeli lepo pored mene sa tim mojim pozivom. I kad sam joj donela diplomu, konačno je prestala više da mi prebacuje i da... A jesu li ti oni, kada si došla kući, jesu li ti bili podrška? Su li imali razumevanja za to što si otišla i odlučila da nastaviš život sama sa Danijelom? Pomogli su mi, ja sam morala da završim školu vanredno i usput sam položila i za auto, viš kako sam bila vredna, i čuvali su mi dete kao svoje najrođenije i najmilije. Mislim, pa kako bi inače, šta očekivati od babi i dede nego to, da mu posvete svu svoju ljubav i pažnju. I zaista sam imala tu otvoren prostor za sebe da mogu da odem i da pevam i vanredno da spremam ispite i da završavam školu i da polažem vozački ispit. I znala sam da je moj Daki na sigurnom, da je okružen ljubavlju, da je nahranjen, da je uspavan na vreme, da je presvučen na vreme dok je bio beba. I hvala Bogu, i on je izrastao u divnog momka. U sjajnog momka, naravno, to ja stvarno uvek kažem. Pričat ćemo o njemu kasnije. Zvezdane, ko te nađe za meni traga?
Sada Danil ostaje kod babe i dede, ti postaješ u tom nekom periodu. Ja krećem ozbiljno. Da se baviš muzikom, tako što muzičari i ljudi sveta muzike, ne javnost, još uvijek si ti tu negde anonimna. Anonimus, da. Ali u svetu muzike ti sloviš za jednog dobrog, za jednu sjajnu pevačicu, dobrog pevača koji je rado viđen na svim tim nekim viđenim skupovima. Kada ti odlučuješ i kako uopšte dolazi do toga da ti kreneš u te estradne vode? Evo, sad ću ti reći. Znači, ono što sam ti malo pre spomenula, bila su ta lokalna takmičenja. Prvi glas Smedereva, prvi glas Proleća, prvi glas ovog, onog. Ja sam se na sva ta takmičenja prijavljivala i kažem ti, uvek druga, treća, nikad prva. Nema veze. I tako su polako ti ljudi, muzičari koji su u tom nekom svetu već bili lokalni tu koji sviraju sve svadbe, sve ispraćaje, sva ta događanja, čuli ima jedna mala iz Ralje, peva opasno. I onda su počeli polako da nije bilo tada ni mobilnih telefona, ni pejdžera, samo kućni. Ja čak ni kućni nisam imala, fiksni telefon. U Smederevu je postojala kafana Dunav, gde su se svi ti pevači amateri i muzičari amateri skupljali. I ja rešim jednog dana da odem tamo. Sama. Ko prava, ono, znaš, ono, ko velika. Idem ja da vidim koga tu ima. Neke sam muzičare već i znala, jer su me pratili na ovim takmičenjima. I na njihov neki nagovor kaže, pa dođi nekad u kafanu Dunav, možda neki posao, neku svadbicu pogodiš, pa te mi angažujemo, pa znaš ono, od usta do usta... Da, ili drugačije nisu mogli da te kontaktiraju. Od usta do usta krene ta neka preporuka i ti kreneš sve više i više da radiš. I tako i bilo. Od usta do usta ja, jedna svadbica, jedan ispraćaj, jedno krštenje, jedno čašćenje, ovo, ono i to se, Boga mi moj, ti se adresar, onaj rokovnik popunio maltene za godinu dana pun. Ja više ne znam gde treba da idem da pevam. Međutim... Jesi li išla, sama si odlazila svojim autom tada, ne još? To sam sad htela ti kažem. Pošto još uvek nisam imala vozačku dozvolu i nisam imala para da kupim, naravno, svoj auto, tata je uvek išao sa mnom. On je jadničko morao da izlazi iz Železare, da menja smene, ako je u prvoj ili drugoj da zameni. Pa onda mene odveze na svadbu,
ostavi me i dođe po mene kad se maltene svadba već završi ili pred samo jutro i pred zoru, dođe, pokupi me, onda ja odem kući, malo se naspavam, odmorim se i na sledeću. I tako smo svakom u čast. 3 godine nas dvoje putovali, ratovali, sve dok ja nisam naravno prvo skupila novac, pa pre toga zapravo položila, pa kupila ovaj auto i onda tatu posle oslobodila više tih obaveza da ne mora sa mnom da ide. E, to sam tela ti kažem. Znači, Smederevo, kad smo već ono sad sve obišli, već je počeo nekako posao da se smanjuje, i kažu meni ovi neki muzičari, kaže, pa ti bi trebalo da ideš lepo u Požarevac, je bogatiji kraj od Smedereva. Drugo, tamo dolaze poznati pevači, poznati muzičari, neko će te već primetiti. Ti bi trebalo tamo da ideš i da nađeš neki orkestar da te uzme pod svoj i da sa njima samo radiš. I ja ti odem u hotel u Požarevcu, mislim da se Dunav zvao. Dobro. I tamo upoznam Miću Panića. A s kim odeš? Sama? Sa tatom. Aha, sve sa tatom. Aha. Sve sa tatom, da. I upoznam Miću Panića, on je imao onu hit pesmu u to vreme, O vetrovi hladni, nosite njeno ime. I ništa tako od usta, Patala sam tada upoznala, Patalovog sina Nenada, ne znam koga još beše od svih tih muzičara. I Mića Panić meni kaže, što ti ne bi pevala s nama, ali celu godinu, znači ne ono ko te angažuje, ne znam, sutra Patalo, preko sutra Jova ili ovaj onaj, nego s nama, kaže. Ja ću ti pogađati, tako, ja ću ti pogađati tezge, ti si naš član ekipe i mi idemo da radimo. Ja kažem, Mićo, da, ali kod vas ima ovaj nešto specifično što ja ne znam da radim, a to je pevanje u kolo na 4 takta. Kaže, sve se nauči. Pa vidi, ti pevaš, recimo, Maramče svileno, a sve na 4 takta. Moraš da kratiš fraze ili da produžavaš. Dok oni igraju kolo, ti moraš tako u 4 takta da pevaš. I ja kažem, joj, kako ću ja to? Da, kako ću ja? Ali to je specifično za taj požarevački kraj. Da. I zato i jesu zaista tamo najljepše svadbe, najbogatije. Trajali su po 5-6 dana ove svadbe. Mi dođemo u jednu porodicu, maltene se srodimo sa njima, ko domaći, ko članovi porodice. Pa jeste. I mic po mic, ja sam bila najmlađi član u orkestru i ja ti naučim to, mislim, šta živ čovek ne može da nauči samo kad hoće. I naučim i postanem ti ja onako vrsna pevačica, onako radna pevačica, najmlađa, ali najvrednija. I onda tu poznam Živkicu Miletić, Veru Nešić, Zorana pokojnog Jovanovića, Radišu Uroševića, Bokija Miloševića, Boru Dugića. Ja kad sam sve te ljude videla uživo, tada da si me videla, koji je to šok, pazi, možeš te zvezde koje si dojuče gledala na TV-u da pipneš i da pričaš sa njima, pazi, oni se meni obraćaju. Kažu da je Bora Dugić bio fasciniran tvojim glasom. Jeste, za mene je to bilo, jao, za mene je to bilo, mislim, stvarno i dan danas sa velikim poštovanjem pričamo o svima njima. I kad smo kod Bore, znači tako smo mi počeli da radimo, nastupamo, od 365 dana u godini mi smo 368 radili. Znači, bukvalno smo bili rasprodati unapred. I na jednoj svadbi dolazi Bora Dugić, vadi svoju frulicu, ono iz džepa, jednu, drugu, treću, ima on više komada i svira on i ja nisam još počela da pevam i u kolu, ajde da pevaš ovo ono, vidi on, ja svima pevam i drugi glas i prateće vokale i tu sam, non stop sam tu. 5,5 sati traje igranka, ne smeš da napustiš, moraš da si u tom krugu i pevaš, vodi znači prvo mlada kolo, pa sa kumom, pa sa starojkom, pa sa majkom, pa sa svekrvom, pa sa zeca taštom, sa svekrom, pa sa deverom. I tako... Dok se izređa cela rodbina. Dok se cela rodbina, a gostiju bude po 500 do 1000 na svadbi, znači to je stvarno 5,5-6 sati igranke. I on je video u meni potencijal, video je da sam ja neko ko stvarno puno radi, ne buni se, i kad promukne, i kad sam bolesna, i kad nisam, ja pevam. Ja sam tu i ja pevam. Bilo me sramota, zaista, iz poštovanja prema njima, jer sva ta imena oko mene, da ja sad odem i da sednem, a ja najmlađa. Mislim, stvarno sramota. A jesi li imala tremu dok, recimo, pevaš pred svima njima? Jesam. Prvi put kad su oni svi, ono što kaže, pojavili neki, čak i zajedno, odjednom, recimo, Boki, Vera Nešić i Zoran Jovanović, zajedno na jednom veselju, ja šta ću ja posle njih da pevam, čoveče, pa de...
ko da uzme mikrofon. Međutim, malo po malo ta trema je nestajala i ja sam videla da sam ja zaista i miljenik njihovi, da me svi vole, da me gotive, da vole što sam vredna, što se uvek tu nađem svakome da pomognem. I na jednoj svadbi, posle izvesnog vremena, kad je mene Bora bolje upoznao i kad je čuo kako pevam, šta volim da pevam, kaže, Snajka, da ću vam ti kažem nešto. Iza šatora mi, tako me je zvao. On u stvari svaku koleginicu zove Snajka. I kaže, Snajka, šta se ti po ovom blatu ovde mučiš, bre? Daj, bre, Snajka, kupi, bre, neke pare i da snimiš ti ploče. Ja kažem, Boro, lepi Boro, odakle mi toliko par? Polako, ne moraš sve da platiš, skuplje pomalo, ostavlja sa strane, ja imam hit za tebe. Pazi da ti neko kaže u ono vreme, ja sam imala tada 21 ili 22 godine, ne mogu sad tačno se setim. Koji bre hit, Bora? Za koga? Ti o meni pričaš ili o nekom drugom? Tebi, Snajka, pričam, nemo da se praviš luda. I tako se šalio sa mnom, mi smo imali i našu tu neku internu šalu i humor koji smo... Tako, da nam prođe vreme, mislim, svadbe znaju i da se oduže, to zna da traje ili traje. I on odsvira na fruli svojoj refren Maramče Svilen. Pazi, ja sam prepoznala, zaista, majke me, evo krsta mi ovog, prepoznala sam u pesmi, ej, ovo je rođena pesma za mene. Pazi, Maramče Svileno, suzom zaliveno, jedna cura bela iz drugoga sela, sve je tu sa tog nekog mog kraja, mog podneblja, vezano za moje godine, za moj tadašnji život i sve. Ja kažem, ma Boro, šališ se. Stvarno si za mene napisao pesmu. Imam jednu strofu, imam taj refren. Dopisat ću ti još dve strofe, refren imamo, ne sekire se ništa. Ti samo vidi da skupiš pare, da platiš studio, da platiš muzičare, to moraš, kaže. To ja ću ti pomoći maksimalno da ti ne uzmu veliku cifru, nego da zbog mene malo to spuste. Ali ti, kaže, to moraš da plaćaš. Kažem, Boro, ja ne mogu da verujem. Jer stvarno, jer se šališ? Ja sam njega 50.000 puta pitala. Kaže, ne šalim se, Snajka, idi sad kad ti dođe tata, saopšti tati šta smo se nas dvoje dogovorili, skuplje pare, ostavlje pare i ti snimaš ploču. Pazi, šta bi ti uradila da ti je neko tada rekao, snimaš ploču, dolaziš u Beograd, Radio Beograd, Studio 13 u Radio Beogradu snimaš sa velikim imenima. Pa negde te ostvarenje svih snova. To je ono kad kaže Bog te pogledao, zaista. I tako mene Bora dovede u Beograd. I u Radio Beograd, Studio 13, pazi sad imena. Radojka i Tine Živković su mi svirali na prvom albumu. Miša Blam, naš najbolji kontrabasista. Radiša Urošić je pevao sa mnom duet jednu pesmu koju nikada nigde nismo izveli. I sad sam se setila da je sad prilika, pošto smo zajedno u istoj kući, da otpevamo taj duet od pre... da kažem koliko godina, ne znam ni ja više koliko godina ima, kako je prošlo, Sele jele što se ne udareš. Znači, nikad to nismo zajedno otpevali. I svi su oni svirali, ja za, ma mislim, u šoku, da li je moguće da se ovo sve meni dešava. I naravno, posle sam to upoznala i Bokija na ovim svadbama i Boki mi je zaista puno pomogao. Boki Milošević, koji me je vodio u sve moguće emisije tada na RTS-u i Da pitamo zajedno, i Uz jutarnju kafu na Trećem kanalu, i Nedeljno popodne. Ne znam da li se sećaš emisije Folk Meter. Sećam se, naravno. Ja se sećam i tebe iz tog perioda kako se pojavila sa Maramče Svileno. Tako je. Folk Meter je bio moja odskočna daska u karijeri. Znači, tu sam ja predstavljena, Vojkan Milenković, sećam se da je pitao, jao, ko je sad ova, koga ste ovo doveli? Međutim, kad je čuo iz opere Habanera, It's Crying Time, again, onda iz opere Habanera, onaj odlomak koji sam pevala, pa Maramče Svileno kaže, gde ste našli ovu, bre, čoveč, ova peva pa ubija. I tako je krenulo posle, naravno, i veselja po Beogradu i okolini. Kad si se pojavila prvi put na televiziji i kad te mama gledala i tata, i kako je bila reakcija u selu tom? Tada nije bilo... Pošto si sada rekla, biću poznata. Tada nije bilo šta će selo da kaže, da. Naravno da su bili ponosni na mene, jer, opet kažem, jedinica sam. I kad sam samu sebe videla prvi put na televiziji, sve sam živo po selu i okolini obavestila da me gledaju, za sve je to bio zaista veliki. Niko se nije nadao da ono što sam pričala, vidjet ćete vi jednog dana ću ja biti poznata,
to si ostvarila. Paramčić s vremena je zaista bio veliki, veliki, ogroman hit. Nekako svi su pevali. I danas je. I danas je, i dan danas, to sam htjela da kažem. I dan danas. Ja puno volim tu pesmu, mada rođen je u pravo vreme, odlično znaš da je to moja lična himna, onako baš je volim. E sad, i postaješ ti Suzana Jovanović, postaješ popularna, ljudi iz medija počinju da obraćaju pažnju na tebe, da, već kreću kolege, novinari, ljudi te na ulici prepoznaju i u tom nekom periodu ti dolaziš do Južnog vetra. Južni vetar je tada bio za estradu ono što je danas gram produkcije. Tako je, dakle, lider u folk muzici, neprikosnoven. Tada je ta neka prva petorka Južnog vetra, Dragana Mirković, Mile Kitić, Sinan Sakić i Šemsa i Kemal Malopčić. I Kemal, tako je. Oni su harali zemljom. I, a posle toga ta neka druga generacija u kojoj si bila ti, mlađa generacija, i odjednom se ti ulaziš u Južni vetar. Isto šok. Kao što i za ovu prvu ploču, za prvi moj album, je bio šok. Naravno, u Bokijevom orkestru sam upoznala tada bivšeg dečka Baneta i tako je krenuo. On je već počeo da radi kod Mileta Basa i naravno, uz pomoć njega i preko njega, naravno, Mile Bas je čuo isto za mene, sve najljepše, i kaže, što ti ne bi došla i snimila nešto za Južni vetar? Prva pesma, opet sreća u karijeri, baš je bila Rođen u pravo vreme. Sećam se kao da je juče bilo. Isto je bio veliki šok za mene, s obzirom da znam petorku koja je harala. Isto, prvo pitanje koje sam sama sebi postavila, šta ja da pevam pored njih? Mislim, sve su opet to imena, sve su veličine. Opet ja, kako li ću ja to? Hoću li ja to uspeti sve da iznesem? Hoće li oni biti zadovoljni sa mnom? Da se ne obrukam, a bolje da ne idem. Međutim, prevagnulo je to. Kad sam upoznala Mileta Basa, zaista sam imala neki strah od njega, zato što je čovek zaista u to vreme bio broj jedan. I autoritet negde u svetu muzike. Da, i bio je autoritet i zaista je neki novi pravac u muzici lansirao koji evo i dan danas se sluša Južni vetar i dan danas se pevaju pesme iz Južnog vetra i dan danas su to veliki hitovi. I meni je drago što sam bila deo tog jednog perioda. Ali Suzana, kažu, obično na estradi vlada ta neka sujeta, ljubomora, zavist, ali kad si ti u pitanju nekako, evo opet podlačim da sam rekla na početku, nije tako. Zaista ti, recimo, ne postoji pevač u to vreme ili pevačica kome ti nisi svojim čarobnim glasom omogućila da njegova pesma bude još bolja jer si im pevala te neke back vokale, prateće vokale, je li tako? Da, da. Gotovo svima. Skoro svim pevačima i pevačicama. Pa eto, u Južnom vetru, baš si dobro rekla, svima sam pevala. I Indiri, i Miletu, i Sinanu, i Kemalu, i kome još. I novim onim pevačima, više se ne sećam, i Marti Savić, i svima je zaista, i sebi samoj, naravno. Ali to Mile voli. Mile voli na nekoliko kanala da snimi vokal, pa onda to zaista deluje onako, kad ti slušaš, impozantno. Mislim, prijatno za uho. I taj neki zvuk i taj sound koji on napravi, to je zaista ono karakteristika Južnog vetra. Ja sam bila srećna što je, eto, tri albuma i sa sva tri albuma ostala je bar po jedna pesma. Prva je bila Rođen u pravo vreme, druga je bila, mislim da je na tom albumu bila i ona Daleka zemlja, koja se i dan danas traži najviše u dijaspori. Naši ljudi, valjda ih ta nostalgija ubi za domovinom i onda kad sam pevala aktivno, oni su mi stalno naručivali Daleka zemlja. I onda na drugom Poslaću ti ljubav i na trećem albumu koji sam zadnje snimila za Južni vetar bila je pesma Kome jednom prevari. I moj drug, a naš sadašnji direktor, Goran Šljivić, mi je radio sve spotove, tako da na svežu... Vidiš kako u životu, da, i kako sve dođe na svoje posle toliko godina, opet se mi svi okupimo. Tako je, opet se okupimo jer dobri ljudi se uvek nađu jednog dana i uvek imaju nešto zajedničko da urade ili nešto što nisu stigli u onom periodu, uradit će u ovom sada kao što se upravo i dešava. Jeste. Nisu više vremena za to. Pred nama su...
sad, ti si u tom periodu, znači, bilo poznato ime i prezime, kao što si i danas. Već se formirala kao jedan umetnik. Već su ljudi znali za mene. Tako je, Suzana Jovanović, već živiš u Beogradu, tu si se preselila, živiš kao podstanar. Na početku, to su već bile i 90. ono vreme... Da, lude 90. Nemaštine, bedne inflacije, ali opet... Da. I dolazi jedan čaroban dan. E, prvo dolazi raskid sa bivšim dečkom u januaru. I sad od januara ja ne znam šta ću. Raskinula tu, više nemam šta da tražim u Južnom vetru. Šta sada radim? Opet nova epizoda u životu. Kao da me Bog stavljao iznova i iznova da započinjem nekako svoj život i svoju karijeru. Treća sreća. Tako, i moj plan za tebe, da se tako kaže. I da bome. Lepo kažu ljudi, čudni su putevi gospodnje. Onda kada mislimo da nam je svet ceo potonuo, da su nam sve lađe potonule, da nema više nade za nas, ono, pojavi se sunce, otvori se nebo i nešto se lepo desi. I ja u tom periodu živela sam kod moje drugarice i sada posestrime Bobe u njenom stanu sa njene dve ćerke. Ja kažem, Bože, reko sele, šta ja sad radim? U Južni vetar više ne mogu da se vratim. Para nemam za neku veću izdavačku kuću. A ti tada nisi mogla da se vratiš u Južni vetar zato što si raskinula vezu da, sa sadašnjim dečkom? Da, raskinuli smo i već su tu, znaš, ono, zaoštreni odnos i nije to više to. Mislim, nisam htjela ni Miletu Basu da pravim problema zato što dobro, on radio kod njega. Dobro, nisi se više dobro osjećala više, i tako, otišla si. Nije više bilo to. To i došlo je vreme da svako krene svojim putem. Da vam. I, i ona meni kaže... Ma dobro, ne sekiraj se, ko zna zašto je to dobro. Ja kažem, ma de crno dobro, čoveče, šta ću sad? Prvo moram da zaradim pare da bi otišla u neku veću izdavačku kuću, da bi ponovo nešto dobro snimila, da bi išla kroz emisije, da opet skrenem pažnju na sebe. A drugo, opet si ti poznato ime, ne možeš bilo šta i tek tako. I slušaj nju, pijemo mi jedno večer tako kafu i ona meni iz čista mira kaže, ti ideš u ZAM. Ko molim? Ti ideš u ZAM. Ma daj, neko bre, sele, daj bre ti, tvoj baj. A ZAM je već u to vreme ozbiljna kuća i ozbiljno ugrozio Južni vetar. Tako je, ozbiljno ugrozio Južni vetar i oni su furali neke svoj pravac i svoje pevače i tu je naravno bilo ono tada najaktuelniji i najbolje. Jo kaže, maman, ženo, da li si normalna, kakav crni ZAM, ja u ZAM, šta ja tamo da trebam? Ko će bre mene da primeti? Mic po mic... Mi smo, moj drug, opet ga spominjem, naš direktor Goran Šljivić, radili spot jedan. Mislim da je baš bilo za ovu pesmu Kome jedno prevari ili nema kaja. Ne mogu se setim šta smo radili. I na Pančevačkom putu je bila kafanica Čirin Ranč. I ja kažem, Šljivo, ajmo mi posle, reko, spota, ja vas vodim na klopu, sve, snimili smo spot, sve završili, idemo svi na moje gostovanje, ja gostujem, klopamo zajedno i posle idemo kući. Može, Sule, idemo svi. Bila je moja Boba i mi došli tamo, ja naravno, znaš, posle spota, doterana, štikle, minić. Šminka, lepa. Tada bile moderne one platforme, šminka, kosa ovako ko dan danas, mislim. Ništa se nije promenilo. Ništa se nije promenilo, to je dobro. I ono full, znaš, ono, baš wow. Kao što žena voli da izgleda kad sretne čovjeka svog života. Kao se emisije, da sam došla, pa da sam tako tempirala, ne bi se tako desilo. Kad u jednom uglu sale sa prijateljima, Mister Jon sa ženom, s Denkom i još neki njegovi prijatelji, u nekom uglu tamo... A vi se tada niste poznavali? Ma, nemam pojma, čoveka ne znam uopšte. Znaš ga samo iz medija? Znam ga iz novina, iz medija, naravno, ono što sam imala priliku da vidim na TV-u i novinama. I sale tamo, Saša Popović, otkud ovaj ovde? Mislim, prva moja reakcija, naravno, bila tako začuđujuća. I ja naravno pevam i prvi blok, pa onda drugi, treći, naravno da odradim ono svoje zašto sam inače i došla. I tu ovi moji sede, Goranče, moja Boba i Sale, ovaj drugi što je radio spot. Prekinut ću te, naš također prijatelj, jedan dobar Mićelo Zanja mi je rekao da skrenem pažnju da te on odvezo na nastup. Tako je, i to da spomenemo Miću, vidiš, dobro sam me podsjetila, Mićko, moj ratni drug sa kojim sam zaista puno. I kumovao je tom upoznavanju. I pevam, ja pevam i odjednom stižu ceduljice preko konobara. Ja ne znam koju sam pesmu beše pevala, on je čuo da je meni Boba drugarica, da su ovo ljudi koji su radili spot, mislim, kad je pre došao do tih informacija, mislim... A Sale. Čovek kad nešto hoće, onda do toga i dođe. I tako je u stvari krenulo neko naše, izvini, slagala sam,
pre toga sam ja uradila još jedan spot sa Marijanom Ukraden. To moram da naglasim, da bi vas uvela u ovu priču. Marijana Ukraden je bila, i dan danas je Saletova dobra drugarica, naša isto drugarica sa RTS-a. Radili smo u onoj zemunici u Zemunu. Radili smo spot za pesmu Nema kajanja. Ja sam, naravno, to je Mileta Basa pesma, dobila dozvolu da presnimim pesmu koju je otpevala, inače, Hanka Paldu. I isto sam bila dobro našminkana i doterana. Znači, malo sam preskočila detalje, ovo je isto jako bitno. I to veče je, valjda, Sale se čuo sa Marijanom i pitao je šta radiš. Ona kaže, evo radim jednoj devojci spot. Ko ti je ta? Pa kaže Suzana Jovanić, pa znaš ona što peva Maramče Svileno. Nije ona spomenula rođeni u pravo vreme, jer tada nisam imala medijsku podršku. Znaš da se Južni vetar nigde nije video na TV-u, samo se čulo na radiju. A kaže, znam, znam ko je to. Pa kaže, svrati ako hoćeš da dođeš da vidiš. Kaže, super izgleda. Naravno, Marijana odmah, mislim, okom reditelja. Ono što može da primeti. I naravno, Sale je to veče krenuo valjda za Novi Sad kod svojih ili kod društva njegovog drugova, njegovih u Novom Sadu koji žive, i svratio. I mi smo se tako prvi put videli, ali ja to uopšte nisam smatrala nekim upoznavanjem. On se meni lepo javio, predstavio se čovek, pitao me, aha, radiš sa Marijanom, super, ovo, ono, pa lepo što si presnimila ovu pesmu. I nikom ništa. Znači, to je tako bilo bez veze. Marijana i ja smo ostale da radimo, on je otišao. Još ja posle rekla Marijani, sećam se da sam mi rekla, pa gde si njega pozvala, znaš ti kakve sve ja članke čitam o tom čoveku, mislim, znaš... Da, a pisalo se Sale, kolege, da. Sale zavodnik, Sale sa onom pevačicom. Jao, ja to kad vidim rogovi mi ovako izađu. A čekaj, jesi li tad imala predrasude o njemu i zaista verovala... Velike predrasude, ogromne. Mislila si da je on sa svim pevačicama? Jao, ja sam mislila da je ceo ženski rod bio sa njim, kod je mogo da bude, samo što nije stigo da završi poslove, a taj nije. Jako velike predrasude sam imala i ono što sam čitala zaista me toliko izluđivalo. I verovatno si bila negde i suzdržana u tom odnosu. Već sam ja gard napravila. Jer neće ja da budem kao druge. Ne, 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 ne. Ja rekao, u taj koš mene neće videti. Međutim, znaš kako se kaže, nikad ne reci nikad. I znaš kako se kaže, takođe, pravi planove, Bog će ti se smejati. Da, posle toga došao onaj Ćirin Ranč, on je, da, meni ostavio broj pejdžera, ja se njemu uopšte posle toga više nisam, mislim, ne više, nego uopšte se nisam javila. I on dolazi na Ćirinom Ranču i mi tamo sedimo, moje društvo i ja pevam. I sećam se, on se već raspitao ko je Boba, ko je, dobro, možda je Gorana i znao šljivu našeg direktora. Sad ne ulazim u to i odjednom stižu te ceduljice da otpevam ovu pesmu ili ono. Šta bre, ovaj hoće sad, ja naručuje pesme, pa ne pevam ja ovdje, ja pevam za svoju dušu, svoje društvo. Međutim, posle toga je opet on mene podsjetio na onaj pejđer da se ja javim i negde posle izvesnog vremena ja sam se njemu zaista javila, ali evo zašto, silom prilika. Mića Lazanja je mene vozio na svaku tezgu, na svaku svadbu. Još uvek nisam imala svoj auto, nisam imala para da ga kupim. I imao je smrtni slučaj, a ja sam morala da idem na jednu svadbu u Jagodinu. Kako sada odem da slažem ljude, gazdu? To mi se nikada u životu nije desilo. Znači, nikada nikoga nisam slagala da sam obećala da ću doći na veselje, a da nisam došla. Ja šta ću, setim se Sale, to pošaljem poruku na pejđer i kažem da imam problem, da nemam prevoz, a da moram da stignem na svadbu. Sale kaže, ej, pa doći ću ja po tebe, evo ja sam spreman, ti ako si spremna. Ja kažem, stvarno ćeš doći? Ja ko ono dete, znaš, ono naivno. Prosto ne mogu da verujem da će čovjek sve da ostavi neke obaveze koje ima. I da dođe. I da dođe, pazi, još u Jagodinu da me vozi. Nije to Mirjevo ili ne znam, Prigradsko. A Sale namazan. I pazi, kakav je on taktičar, mislim, najopasniji na svetu. I naravno, ja se oduševim gestom i prosto... pažnjom koju mi je poklonio u tom trenutku. Jednostavno sam se zaista osetila onako prijatno iznenađena i bilo mi je drago, ostavio čovek sve. Tad imao majstore u kući, tu gde se preselio, na Bežanijskoj kosi, ovo je stara ona kuća naša što je bila. I ostavio sve samo da bi mene odvezao. Ja kažem, ja to nikad neću zaboraviti i ja sam neko ko dobra dela zaista pamti. Dok sam živa ću to pamtiti. I on kaže, ako si ti spremna,
ja dolazim, vozim te i nemoj da brineš, a ti se posle, kaže, nekako snađi sa muzičarima koji su iz Beograda, ako ima neko, neka te doveze. Ako važi, samo da stignem na svadbu. Pazi, mi smo se, znači, umeđu vremenu par puta možda čuli telefonom, videli, ali nikada ništa, ni jednim gestom, ni jednim pokretom, nečim da pokaže da se ja njemu sviđam. I ja počnem da razmišljam, čekaj bre, onoliki hvalospevi po novinama, te s ovom ženskom, te s ovom, šta meni fali? Šta sad mi rekao meni fali? Zašto mi se ne udvara? Da, svi mi se udvaraju, svi me startuju, vidi, samo on neće. Sad mene kopka moj neki crv, znaš, onaj ženski kad počne da nas izjeda. Šta se sad daš? Rekao, mora da mu se ne sviđam, da nisam njegov tip. Međutim, to sam ja tako sama sa sobom. Odgovor, pitanje, pitanje, odgovor. I to je tako prošlo. Stižemo mi na svadbu u Jagodinu i on kaže meni, super, želim ti da ti svadba ova na kojoj sada gostuješ bude dobra, uspešna, da lepo zaradite, da nema nikakvih problema. I poljubi me čovek. I ovako, šta znači ovo? A on kaže, pa znači to da sam te poljubio, šta fali, što te ne poljubim? A kaže, znam, ali šta je do sad sve bilo? Pa ništa, evo sad sam te poljubio, sad si moja devojka, gotovo. Ja gledam, ne mogu, ja se držim za onaj obraz, veco, pa si ne mogu da verujem. Dva dana se nisam umivala ni prala lice, samo da ostane poljubac. On je gostujući u ovoj emisiji rekao da ga je zaista privukao tvoj fizički izgled, da je bio očaran tvojom lepotom i tim nogama tvojim o kojima smo već govorili na početku emisije. Očima. Ali očima također, da. I zaista je kao muškarac reagovao prosto na prvu loptu što se tiče tvog fizičkog izgleda, ali da te je ludo zavoleo kada je shvatio kako imaš čistu dušu. Jest. Znači, od toga dana nas dvoje smo počeli zvanično da se zabavljamo. I to je bilo, znači, 96. Kraj 96. negde avgust mesec, ja mislim da je bio. Kraj 96. Što volim te romantične i lepe priče da su. Da. I kažem ti, držala sam se, dolazim kući i vičem, Bobo, poljubio me Sale Popović, ne mogu da verujem. I naravno, nisam... Da, vidiš kako čovek može da se ogreši o ljude dok ih malo bolje ne upozna. Kad smo mi počeli posle da izlazimo, naravno se zabavljamo zaista. U stvari, 9. septembra, ono, skoro nam je bila 18-godišnjica. Od tada se više nikada razdvojili nismo. I ja sam odmah prešla da živim kod njega. Da, on kaže da se nikada niste ni posvađali. Ja sam zaista svedok. Ja ne znam da li gledalci mogu da veruju, ali ja sam zaista svedok da se vi zaista nikad ne svađate. Ti njemu tako lepo ugađaš, pa sa lence, pa dušo, pa ljubavi, pa ti bar znaš. Sa osmehom stalno i vi imate različite mišljenja, naravno, ali se nikada ne svađate. Evo sad ću ti reći. Znači, od tog 9. septembra 96. krajem 96. godine, kad sam se ja preselila kod njega i kad smo mi počeli da živimo zajedno, zaista nije obična fraza, niti neka izmišljotina i neka glupa paralaža sad za ljude. Jeste, sam stvarno svedok. Svedok, onaj ko nas zna zaista onako dobro, znaju ljudi da se nikada, a prvo ja nisam osoba koja voli da se svađa. Ja sam neko ko ima tako... neke principe. Ja sve gledam linijom manjeg otpora. Ako mogu da rešim i ako mogu da smirim, nikada ne napadam prva, u slučaju samo da sam napadnuta i da moram da se branim. Ali dešavalo se x, y situacija da smo se zbog drugih podžapali. Naravno, dok sam ja pokušavala da ispravim krivu drinu, a to nikome u životu nije pošlo za rukom, pa ni meni, ja sam ispala još grbavija. Onda sam ja shvatila taktiku kako treba sa Saletom Popovićem postupati i koji modus ja da primenim, naravno da meni bude dobro što bi se ja sekirala i nervirala zbog tamo nekog. A pritom ga voliš. Naravno, i pritom se slažemo super dok taj neko treći ne napravi karambol. I kad sam to ukapirala, tu šifru naravno neću da vam odam, to je tajna. Hvala Bogu, bajka teče još uvek 18. godina, da kucnemo u drvo i odozdo i odozgo. I ja sam pre svega zahvalna Bogu što sam u njemu prepoznala najlepše kvalitete koje jedan muškarac može da ima. On je mene osvojio jednim gestom samo i da se nismo i uzeli i venčali i ne znam šta da je posle toga moglo da se desi, hvala Bogu nije, on je prihvatio mog sina kao svog rođenog. A to ne postoji stvar u životu, sad neko da vam kaže, ej, a znaš šta, ali dobit ćeš karijeru ili dobit ćeš ovo ili dobit ćeš ono, ali znaš, ali tvoj sin. Ne. Prva stvar koju je on meni rekao, kad sam počela da živim sa njim, molim te, Sule, dovedi dacu,
mi svi moramo, mi smo sad porodica, mi moramo da živimo zajedno. Znači, ne postoji stvar u životu za koju sada, i ne samo sada, i svih ovih 18 godina ja za njega ne bi uradila. Time je on mene kupio za ceo život. Znači, on voli moje dete kao svoje rođeno. I dan danas ima običaj da kaže, pa dace moj sin, bre, ja sam njegov tata, ja sam... Jeste, on je ovdje u emisiji rekao da Daniela voli ljubavlju kojom otac voli svog sina. Da ga ne bi više voleo da mu je rođeni otac, toliko ga voli. Tako je, i meni je drago, Sale je imao puno, naravno, ljubavi. Hvala Bogu da sam, kao što sam rekao u jednoj emisiji... Ne, Sale je imao puno devojaka, ali ljubav samo jedna, da te ispravi. To sad hoću da ti kažem. Znači, hvala Bogu da je od svih tih devojaka, što si rekao, ti hiljadu i nešto izabrao mene. Znači da imam to nešto u sebi, ono malo pre sve što si navela, ali pre svega imam dušu. Ali, mislim, glupo je da to sad ja kažem, ej, ja pa ja i Nikoviš, ali zaista je tako. To jednostavno izvire iz vas. Ili ste neko ko ima dušu ili imate neke druge prioritete u životu, a moj zaista prioritet još iz onih dana kad sam bila i mlađa i dok prvo sam rodila dacu, zaista je bio taj da ja imam porodicu. Da ja imam svoju bazu, svoju oazu mira, svog partnera na koga ću moći uvek da se oslonim, svoju decu. Ja sam neko ko gine za svoju porodicu. Meni ništa nije teško. Kad svi izgube interesovanje ili energiju za bilo šta i za obaveze i za uopšte sve što nas čeka u životu, ja sam ta koja svima njima da vetar u leđa i samo poguram, poguram. Zato Sale koliko puta zna da kaže, ti si moj punjač, ja samo dođem konektu se sa tobom i ja imam energije za 5 dana. Pa jeste, on je i rekao, ja ga pitam kako se odmaraš, pošto zaista puno radi, kako se odmaraš, svi bi rekli, ne znam, plivam, čitam, putujem. On kaže, ja se odmaram tako što odem među ljude koje volim, a to je moja porodica. Niko me više ne opušta od Suzane i dece. I to je prosto negde... Ne, zaista, eto, našli smo se, hvala Bogu, opet kažem. Ljudi nekad ne uspevaju nikada nađu svoju drugu polovinu. Ja sam moju zaista našla kao što je Sale našao svoju. Funkcionišemo besprekorno. Nikada se nije desilo da on ili ja, znaš ono, zadrto se drži nekih svojih principa i da kaže, ej, ovo ne može tako i tačka, ja sam tako rekao ili ja sam rekao. Ne, mi se za 15 do 30 sekundi sve dogovorimo. I to kako smo se dogovorili, tako će biti. Deca, hvala Bogu, rastu i jedno i drugo okruženi ljubavlju, razumevanjem, pažnjom. I to se vidi po njima. E, čekaj da te pitam sada. Dakle, Daniel, i ti počinjete da živite sa Saletom? Da, od njegovog petog razreda osnovne škole. Samo smo čekali da Daniel završi četvrti razred u selu, u Ralji, da ga ne povlačimo od učiteljice, da ga ne izvlačimo od onog društva. Ipak je mali, plašila sam se kako će da prihvati novu sredinu, Beograd, sve to. I od petog razreda on dolazi, to je znači neka 12. godina, čini mi se da je imao 12 godina i počinje da živi s nama. I ti dobijaš ono što si od ovog žela. Pravu porodicu. Imaš Saleta, imaš Daniela, već si iskusna i kao žena, i kao devojka, i kao majka, možeš da se posvetiš njemu. Već si finansijski potpuno nezavisna, Sale takođe. Tako, jedan lep i lagodan život. I onda ostaješ posle koliko trudna sa cokom. I znaš da me još zanima? Čekaj, preskočila si glavni deo. Prave smo žene. Htela sam da te pitam, jer te Sale zaprosio nekako lepo ili je to došlo spontano? Znači, mi smo 96. krajem 96. počeli zajedno da živimo. I 2,5 godine. Čoveče, pitao me nije uopšte, niti spomenuo brak. Znači, ja sam morala toliko testova da prođem kod Saleta Popovića, a inače znaš kakav je, što se svega tiče u poslu. Pedantan, detaljista, traži mnogo, jeste da mnogo daje. Skidam kapu do zemlje, jeste. Jeste da mnogo daje, ali i mnogo traži. Ja sam moja veco 2,5 godine bila na raznim testiranjima, dok nisam sve testove položila sa uspešnom ocenom da bi ja mogla da budem njegova supruga, majka njegove dece i njegov pratilac za ceo život. Nakon 2,5 godine on, jedno jutro mi ustajemo i ja naravno hoću dole da siđem, da spremimo doručak, nešto da jedemo. On kaže, ne, spremi se danas onako malo lepše, nemoj baš u trenerci, u patikama, idemo malo do Novog Sada. Joj, računam, idemo kod njegovih, verovatno, i malo društvo, da bome, da vidimo i naručak od njegove sestre, zeta, majke i sestričine. I ajde, spremim se, ja malo se našminkam, doteram.
kada ono pre nego što smo ušli kod nene, njegove sestre rođene i zeta u tu zgradu gde oni žive, baš u samom centru Novog Sada, ulazimo mi u jednu zlatarsku radnju koju drži isto njegov imenjak, zove se Saša. I kaže, šta ćemo mi ovde? Pa si ja kao, mislim, ma ni na kraj pameti, ko više razmišlja i o veritbi, o svemu. Ja već stigla ruke. Dok traje, nek traje. I on kaže, pa pogledaj prsten koji ti se sviđa. Šta imam? Ja rekao da gledam prsten. Ja inače ne volim prstenje da nosim, samo kad moram za potrebe snimanja i emisije. Ja kažem, ma jok bre, neću ja to da gledam, neću ja to kupujem. Šta će to meni? Ma gledaj prsten kad ti kažem koji ti se sviđa. Međutim, šta me je tada isto fasciniralo kod njega. Stalno, taman mislite da poznajete osobu skroz do kraja, on vas fascinira nekim novim gestom, nekim lepim. Pa dobro, tu je negde možda i tajna vaše ljubavi. I da bom, on ovom svom drugu Saletu kaže, ne, ove sa cirkonima, izvuci mi one iz sefa, one sa dragim kamenjem. Ja kažem, ja u životu, Vesna, nisam videla prsten sa dragim kamenom. Meni su cirkoni bili skupi, a kamo li ovo? I čovek izvadi prstenje raznog oblika sa briljantima, dijamantima i kaže, biraj. Šta da biram, čovek? Biraj verenički prsten dok se nisam predomislio. I naravno, ja tu u šoku, ne znam da li da plačem. Jesam. Da li da plačem, da li da se smejem, da. Ja kažem, Bože, ne mogu da verujem. Stvarno, rekao da je za... I pazi, još sa dragim kamenjem. Ja kažem, to je skupo, mnogo, nemoj, molim te. Rekao, zbog mene, rekao, toliko para da daješ, šta mam posao? Ma, biraj prsten i mi ti izaberemo, naravno, jedan prelep prsten sa 36 briljanata, koji naravno i dan danas imam i čuvam. Verenički prsten i od tada je krenula naša bajka. Od tada si postala gospođa Popović. Pa posle je usledilo venčanje 21. maja. Prvo sam imala jedan mali verenički staž. Tako je, moraš biti malo verenica. Tako je, malo verenica. E sad, kad se rodila Coka? Aleksandra za naše gledalce, mlađa čerka. Naša čerkica Aleksandra Popović, mala juniorka, tinejdžerka, trenutno sada u tim ludim godinama. Ona je sada prvi raz za srednje škole, ali tako? Da. Rodila sam je sa 29 godina, to je znači bilo 99. baš za vreme bombardovanja. Ja kažem, Coko, ti si ratna beba, mi ćemo, ako ništa drugo, rat pamtiti i po tebi. Po tome, jesno. Nju sam rodila zaista u najnezgodnijem periodu, znaju ljudi, da je bilo jako teško tada i živeti i funkcionisati i sve što nam se izdešavalo, da se ne vraćam. Kako je Daniel reagovao? On je zaista, toliko je jedna dobrica i emotivac, sav je na mamu povuku, ja kažem, za sve one lepe osobine što vidim u njemu, zaista preslikan je ja. I ima jako veliku dušu i veliko srce i toliko je iskren i pošten i ti to sama znaš. Jeste, to je tačno, ne samo ja, nego on radi kod nas. On je završio fakultet. On je mene, da, on je završio, da to kažemo, fakultet SAJ u Ljubljani, inženjer zvuka. Jeste, i bavi se zvukom kod nas na televiziji, poštovani gledalci, i vrlo je ovako cenjen u svom poslu, ali ga svi privatno i puno volimo. Nema veze to sa Saletom i Tobom. To nema veze s nama. Mi ga svi volimo od i šminkirnici i organizatori i garderobe i kamermani i onako nekako u režiji. Svima nam je Daca omiljen. On je stvarno... Ja nikad ne počinjem emisiju, on često radi zvuk kada ja radim Halo Halo s Aleksandrom Sofronijevićem i nas dvoje nikada ne počinjemo emisiju dok mi Daca javno ne kaže da me voli. Jel da? Da, jest. A to vam je neka majlija za sreću, za srećan početak. Ne, Daca je zaista, Daniel moj, je divno dete, nije što je moj, svaka majka naravno to voli da kaže za svoje dete, ali on je izuzetno, izuzetno dete u svakom pogledu za primer. I pošten, i dobar, i veran, i odan, i neko na koga možete da se oslonite, i profesionalac je sada postao veliki, jako je odgovoran. I da skrenemo sad malo na Coku. Na Aleksandru. Da. Aleksandru sam, znači, rodila sa 29 godina, za vreme rata, i sećam se da sam rekla Saletu, slušaj, te noći ja moram da idem da se porodim, jer osjećam da će nešto loše da se desi. Kože, šta da se desi? Meni je termin bio 13. i 15. mart. Ja sam rekla, ja ću se poroditi na 8. mart. 8. i tačka. Ti znaš da su prve bombe pale 24. marta. Znači, bukvalno da sam čekala 15. ili možda 16. i 17. mart, mene bi porođaj dočekao u bolnici.
i možda bi neka bomba i daleko bilo i pala tamo. Se pomerimo s mesta. Tako da sam Aleksandru rodila na 8. marta i rekla sam ne treba niko ništa da mi kupuje, ja sam sama sebi kupila poklon za dan žena. I eto, rođena je 99. i sećam se, sve bi bilo lepo da nije bilo tog rata i ono karantina kad su nas zatvorili u ovu našu divnu, slatku, milu, lepu, malu zemlju. Nismo mogli da funkcionišemo, sve je nekako bilo zaista, zaista teško. Snalazili smo se, meni su trebale pampers, pelene, pa preko donosili prijatelji, pa naručuju, pa ovo, pa onda sam ja posle izvesnog vremena krenula nešto i da radim, da pevam, pa preko Mađarske putuj za... Pa usput kupuj pelene. Austriju, da bome, Nemačku, pa usput kupuj pelene, kupuj one... sireve, kobasice, mislim... Ništa, sve do ono čega smo bili željni. Da, i sećam se jedno loše iskustvo, mislim, iskustvo, detalj koji se desio tada. Ja sam imala normalno mleka i sve i normalno se porodila. I kad je pala prva bomba blizu naše kuće kod trafostanice, te noći sam od šoka, nikada nisam čula bombu u mojoj blizini, niti sam, hvala Bogu, imala priliku za tako nečim. I od tog šoka dobila sam temperaturu visoku i izgubila mleko. I od tada je Coku odhranila kravica. Nije Milka, nego tu i sela. Jeste. E sad ti pitan, kako je Coka dete danas? Ona je sada tinejdžer. Je li svesna ona, Daniel već jesna, on je već odrastao čovek, tako? Da, da. Je li Aleksandra svesna koliko su roditelji uspešni i poznati i koliko su važni u ovoj zemlji? Pa, mislim da još uvek nije onako potpuno svesna, kao što je to danas Daniel. Mislim da to njima treba malo više da to sazri u njihovim glavicama. Aleksandra je sada u tim godinama tinejdžerskim. Pubertet je drma najstrašnije. Što je normalno. Da, sluša drugu vrstu muzike od ove kojom se tata i mama bave i Daniel, njen brat naravno, on je sad u našim vodama. I sećam se samo, mislim, prisjećam se sada detalja, znam da sa mnom još i voli da ode do Ušća, a sa tatom nikako. Ja kažem, zašto? Na svakom koraku, sale, jel možemo da se slikamo? Ja to više ne mogu da podnesem, oni svi hoće da se slikaju sa njim. Ona to ne može u svojoj glavici još uvek da... Jer on je za nju samo njen tata. Da, on je njen tata i ona je sad krenula recimo u šoping sa tatom da nešto kupi. A usput milion ljudi. Ja kažem, sine, pa to je, tatu svi vole. I zato i hoće da se slikaju sa njim. Da ga ne vole, ne bi se ni slikali. Nikoga ne bi primetio u životu. A ti to moraš da prihvatiš. Kako Daniel prihvata? Pa on je ona, ja sam ja. Mislim, ona ima odgovor, naravno, za sve. Ali ona je divno dete, ja je poznajem privatno i ja volim da kažem da je ona moja najmlađa, najbolja drugarica. Ma ja se šalim malo. Aleksandra je nekako deca poznatih i uspešnih ljudi, ljudi koji su financijski moćni, prosto umeju žargonski rečeno da polude. Aleksandra nije tako dete. Ona se ne razmeće, prosto je nekako... Dobrica. Dobrica, baš je dobrica. Ja se šalim, sad hoću tako nekad, znaš, ono malo da dodam, da iskarikiram neke stvari. Nije, zaista, evo sad ozbiljno. Znači, jeste u pubertetu, jeste da su to sad neke godine koje mi, roditelji, moramo da preživimo, naravno, i da za sve nađemo razumevanje. I onda joj kažem, dobro, Aleksandra, a da, sa mamom voli da ide uvek, jer ja kupim sve što ona hoće i imam živaca da ona isproba milion stvari i, naravno, volim što me pita, mama, jel mi ovo dobro stoji, da li da kupim ovo ili ovo, i uvek voli da čuje i moje mišljenje. Šalim se ja malo i negde u svojoj glavi ona prihvata da je to njen tata i ishvata naš poziv, ishvata da je on jako, jako poznat i jako poštovan u ovom društvu. Ali ona ne izlazi još uvek, nije krenula da izlazi. Ne. Ona izađe subotom, nedeljom s drugaricama do Ušća, voli da ode u bioskop, voli sa njima u šoping da ode i to je jedino mesto izlaska gde ona, da kažemo, voli da izađe. Što je super. Da bome. I ja sam, verujem, i presrećena zbog toga jer nije neko ko sa 15,5 godina traži da ide po kafićima, po splavovima. Zaista mislim da je to jako rano za dete u njenim godinama, jer ipak je ona dete još uvek. Ima vremena za sve to. I kao što si malo pre spomenula, zaista smo srećni sa Alija. Ona je toliko skromna i ona je toliko nenametljiva, baš kao ja iz onog perioda kad sam bila.
ona se toliko nekako povlači u sebe što možda ne bi trebalo da radi. Za neke stvari je ja guram, uradi tako pa nemoj da se stidiš, pa idi napred, pa što si takva, pa ti si dobra, ti imaš svojih kvaliteta, zašto bi ti sad se stidela toga ili ne pokazivala to pred nekim tamo društvom, drugaricama, drugovima. Ali sam srećna što nema velike prohteve, što nije neko ko će sada da se, baš zbog toga što je tata Saša Popović i što sam joj ja mama, i svađa i da traži neke sulude i nenormalne stvari, zaista je skromna. Ja ne pamtim da sam je videla nekada da je došla na televiziju ili da nešto ona insistira da hoće da se time... Niti da dođe na televiziju, niti da sad nešto tu potencira kako je ona Sašina ćerka ili da zloupotrebljava, ne daj Bože, svoje ime i prezime i čije je dete. Zaista sam po tom pitanju jako srećna. Dobro, to je negde i tvoj Sašin uspeh, naravno. To sam htela ti kažem. To je onaj period kad sam se ja odrekla svoje karijere, kad sam prestala aktivno da pevam i da nastupam. Samovoljno si otišla u karantin. Tako, otišla sam, sama sam se povukla. Jednostavno sam osetila potrebu da malo siđem sa pozornice i sa scene i da se posvetim ovoj deci. I nisam se pokajala ni jednog trenutka. Jer moju decu nisu odgajale babysitterke i kućne pomoćnice, moju decu sam odgajala ja. Ja znam moju decu najbolje na svetu. Ja znam kako oni dišu, šta misle, šta vole, šta žele. Kad imaju neki problem, znam da ih nešto muči. Naravno, nekad neće odmah baš da kažu, kriju. I onda se desi da jedno veče ima tajming Aleksandra i sede sa mnom i raspriča se 3,5 sata, onda jedno veče Daniel, ali to je sve lepo. A kako se njih dvoje slaže? Jer Aleksandra uživa u tome što ima starijeg brata. Prelepo. I pogotovo sada što je ta razlika zaista velika i 12 godina skoro. I ja joj kažem, za sve što te u životu muči, a ne smeš mene, ili ne da ne smeš, nego jednostavno nećeš s mamom to da podeliš, možeš brata da pitaš uvek. On je tu da ti pomogne, da ti odgovori na sva tvoja pitanja. Drugo što je on to skoro već prošao. Tako da je neko ko je blizak tebi, tvojoj generaciji, on će najbolje te razume. I uvek im govorim da najveće prijatelje što imaju u životu, to smo im Sale i ja. I da nikad to ne zaborave. Znači, za sve u životu, da li su, ne daj Bože, loše nešto uradili ili dobro, mi smo tu uvek uz njih i da ih podržimo i da pomognemo i da razumemo i da nađemo opravdanje za neke određene situacije. Jer, Bože moj, nikad ne reci nikad. Mi sutra ne znamo šta može mene, tebe, bilo koga od nas da zadesi u životu, a kamoli decu. Kuvaš li Saletu i dalje griz uveče u 11 sati kad mu se jede? Ne, ne smemo više da jedemo te stvarčice. Jer se sada na posebnom režimu ishrane. Sad smo na posebnom režimu i drago mi je da smo svi prihvatili taj režim. Porodično? Da. Mi kad nešto radimo, mi porodično, tradicija kod svih nas. Pa evo vidiš po Saletu, podmladio se, smršao, kao dečkiće. Ti si kao devojka. Isto kao devojka, mislim. Nemoj kao, stvarno. Drugu devojka jeste. Nekako drugu mladost. Šalim se, da. Pa to je ono što ja kažem. Znači, kad imaš porodicu kao bazu koja te podržava, porodicu u kojoj uvek možeš da nađeš utočište, porodicu od koje uvek možeš da nađeš razumevanje, sreću, zadovoljstvo, da te ispune ti trenuci kad si sa svojima, onda mora to negde da se odrazi i na telu i na licu. A na licu pogotovo. To se vidi po Saletu. Njemu niko ne bi dao godina koliko ima. Meni isto kad kažem da će uskoro moj 45. rođendan, oni kažu ti nisi normalna. Koga ti lažeš i foliraš? Za mesec dana, prvog... Tako je, 1. novembra. Bože zdravlje, da. I sećam se kad sam prvi put otišla na roditeljski mom sinu u srednjoj školi, oni su rekli, nismo rekli da pozoveš sestru, nego smo rekli da majku dovedeš ili oca, mislim, a pošto nisu znali priču od ranije iz te naše prošlosti. I on kaže, ja sam majka, ja Repić na glavi, trenirka patike, i oni kao, ma mi smo rekli da dovede majku, ne sestru, čoveče, idite pozovite roditelje, jednog mora neko stariji. Kažem, Daniele, idi donesi mami ličnu kartu, molim te da pokažem da sam ja tvoja mama. Dobro, šalim se malo. Pa dobro, ne šalim se, to je istina. Ali to je zaista tako, i kad imate to sve, imate kutak gde možete uvek da pobegnete, a to je vaša porodica, to je najljepša na svetu. I mislim, moram ovim putem, jer je nekako prilika i trenutak, da pošaljem poruku mladim ljudima. Znači, onima koji čitam u poslednje vreme,
brak i nije tako bitan, papir nije važan, nije važno ovo, nije važno je, ljudi, i te kako je važno. Možda nije bitan sam onaj potpis, ali je bitno da se kaže da si u bračnoj zajednici. Jer smatram da naši dedovi, pradedovi, čukun dedovi, bake isto, nisu bili ludi kad su se venčavali i čuvali porodicu i ognjište. I greota je, mislim, i šteta je ako se to vremenom u kome živimo i ka kome idemo napred i napredujemo sa ovom modernom tehnologijom, nažalost, hteli ne hteli, šteta je ako se to izgubi. Hoću samo da vam kažem da je porodica najvažnija stavka u životu od svih nas. To se slažem. Svaka ti čast. Svaka mi je njegoševa. Jeste. Pre nego što ti postavim sledeće pitanje, ja moram u ime svih zaposlenih na našoj televiziji da se tebi posebno zahvalim i u svoje lično ime, i u ime svih mojih kolega i kamerman. Zašto? I tako. Zašto? Tako što si ti negde naš anđeo čuvar, jer kad mi nešto pogrešimo, svi znamo da sale non stop gleda, da sve bude pod konac, da sve mora da bude u službi gledalaca, da ne smemo da grešimo. I kada ti primetiš da smo mi pogrešili, ti mu odmah daš, ajde sale, evo ti griz, evo ti čokoladno mleko. I onda nas tako sačuvaš. On skrene pogled i ne vidi da smo mi pogrešili. Recimo, ide Halo, halo, tvoja emisija i sad, naravno, živ program, desi se, Bože moj. Ja nešto krenem tu da pričam. Desi se da neka greškica i sad ujutru ide repriza. Ako Sale to veče nije uspeo da pogleda, ujutru obavezno gleda. A ti znaš gde je greška. A ja tog jutra znam gde je greška. Ljubavi, hoćemo ceđenu naranđu, hoćemo kaficu sa... A šta si hteo ono? A hoćemo sandvič ili da pržim ovaj omlet? I ja tu njega zamajavam, ovo ono, i naravno greška prođe. I svi smo ti mnogo zahvali na tome. Ali svi to znamo i uvek te spominjimo. Ja sad nije ovo sad da se ja pravdam, ti znaš mene vrlo dobro. Niti sam se ikada folirala, niti glumila, niti to znam da radim. Ja zaista sve vas gledam i uopšte našu ovu i televiziju i branšu i ljude koji rade ovde. Gledam kao da smo svi jedna porodica. Jer kako bi to sve funkcionisalo da mi radimo jedni protiv drugih? Ja jesam njegova supruga, ali sam pre svega živo biće od krvi i mesa, a pritom jako sam emotivna osoba. Ja to sve ovako negde gledam. Ako ja učinim dobro delo, moje deci će se to jednog dana vratiti. Pa, meni ne mora. Meni ja ono što sam htjela u životu, ja sam dobila. Meni ne treba ništa više. Koliko god da imam sada, meni je dovoljno. Znači, neka se negde u budućnosti moje deci vrati, neka oni budu zadovoljni sutra, srećni, uspešni, mladi ljudi. I ta neka dobrota i taj, to je gest, to je sitnica. To nije ništa spektakularno veliko, a vidiš koliko puno znači. Evo, ovo je u ime svih mojih kolega, svaka ti čast. Ljubim vas sve puno, sve zaposlene, sve... Ma, mislim, ja ne treba da pričam. Ti znaš kakav odnos ja imam sa svima vama. Ja se prva javim, ja prva pozdravim, ja prva dočekam, ja... Ja zaista, tako sam vaspitana, to sam ja. Jeste. E sad, prilazimo polako, privodimo kraju emisiju, pa želim da te pitam za kraj. Aleksandra je odrasla, Danijel je odrasla, da. Coka će evo za godinu, dve postati punoletna. Da, da, da. Ti si ulogu divne mame, divne supruge, svih ovih godina obavljaš i obavljaš u budućnosti. Naravno. Ali ti imaš i dug prema nama, koji volimo i tvoj glas i kako pevaš i kako uopšte se baviš ovim poslom. Kad ćeš ti ponovo da se vratiš na scenu? Kad će nešto novo? Kakvi su planovi? Imali nekih novih pesama? Spremaš li se za Grand Festival možda? Šta planiraš? To je neverovatno. Ste svi dogovarali međusobno? Nismo, nego vidiš da nam novinari, voditelji, da, ali svi isto pitanje. Zašto se ne vratiš na scenu? Zašto ponovo ne pevaš aktivno? Zašto nećeš da se slikaš? Hoću da ti kažem, sve je divno što si ti supruga Saše Popovića i što si ti ovde glavno komandujuća zajedno sa njim, Lepom Brenom i Bobom Živojinovićem. Sve je to divno. Ali ti si pre svega pevač, umetnik. Ti si Suzana Jovanović bila i pre Saše Popovića. I ti duguješ nama, ljudima koji te voli, da ti pevaš. I ja sad želim da te pitam kada ćeš ti to obaviti. Skoro mi se desilo da sam baš kod moje ove drugarice Bobe, bio je čovek koji radi neku ogradu iz požarevačkog kraja koji kad me video, mislim, oduševio me iz onog vremena i ovako mi je baš rekao, doslovce, kaže, ti si neko koji je nas tako dobro uveseljavao sve one godine.
Isto pitanje. Znači, čovek je na selu, Smoljinac. To znači samo da nedostaješ. Kod Požarevca, da. I kad ćeš da se vratiš sa onim tvojim veselim, živim pesmama? Oni mene najviše vole sa Džabe Care, Didarla i tako taj neki brži ritam. Jer odmah uz tu pesmu ide moj osmeh, moja igra, pokret i taj neki temperament. Ja kažem, pa malo sam se, nisam se umorila, nego kad, znaš, negde me u dubini duše bole neke stvari. Nije ko što je nekad bilo. Malo je teže sada podmiriti toliko ukusa, toliko različitih ljudi, toliko... Ako snimiš, recimo, kao što sam snimila album sa Ninom Ademovićem i sa Alenom, gde si sada, Suzana... Prvo što je bilo paljba, šta će to njoj, vidi šta je snimila. Ali nije to važno, ti si umetnik koga svi poštuju. Ne, ja sam pre svega umetnik koji je jako emotivan, zato me sve to boli. Onda snimiš drugu pesmu, jedna strana kaže super, drugi te opet napljuju, opljuju, moram taj izraz da upotrebim. Znam, ali ne možeš ti svima da udovoljiš. Samo ti kažem, i opet se vraćam na ono gde sam ja svoj na svome, a to je moja porodica, moja baza, moj mir, ljubav prema moj deci, prema moj mužu, ali, i sam završila rečenicu, rekla sam mome muž, podhitno da si uzeo harmoniku u ruke i da mi napraviš pesmu. Evo sad pred širokim auditorijumom ti kažem i stvarno je tako, pitaj ga kad ga budeš videla. I obećao mi je, ali zaista mi je obećao da će ovu pesmu, a ja sam ga htela, ja ga birala, to mi je Sala uradio. Da, znam, za 15 godina braka. I stvarno, prošle godine sam bila na dve svadbe u Beču, gde su me ljudi dočekali, 1000 ljudi, svatova, i svi su tražili, a ja sam ga htela, ja ga birala. Mislim, nešto neverovatno. I zaista je lepo, to hoću da kažem. Kad te ljudi posle toliko godina ipak nisu zaboravili, i ipak te traže, i ipak si lepo dočekan kao neko ko je vrstan umetnik, kao neko ko je dobar pevač, koji ima zaista i dobre i kvalitetne pesme za sebe. Moj muž mi je obećao čvrsto, znači, uradio mi je tu pesmu, rekao je da će sad ponovo da mi uradi dobru pesmu, nadam se, da se neće obrukati. Dakle, čekamo Sašu Popovića da ispuni svoje obećanje. Ispuni obećanje i zamolio te da dođeš u emisiju. Pozvao me, da. Sada sledeće obećanje da će iskomponovati neku dobru pesmu. I onda ja krećem veco u akciju. Jel obećavaš da ćeš doći... Nema emisije gde se neću pojaviti. Jel obećavaš da ćeš doći u Halo Halo kod mene? Samo ti kažem, i ovaj te piščić, ako budete podigli malo, Suzana će da iskoči iz njega. Šalim se. Ali ćeš doći svugde pozvana. I kod tebe, i u sve naše emisije, pa naravno, pa gde ću ako neću kod vas i u našim omiljenim emisijima i pre svega kod naših omiljenih i voditelja, mojih pre svega omiljenih ljudi, jer ja zaista sve vas i jako cenim i poštujem i volim što radite, posao koji radite, radite ga savršeno, a pre svega ste moji prijatelji, moji drugovi. Mi smo stvarno na televiziji porodica, to jeste. Tako svi se uvažavamo i poštojemo. Suzana, mnogo ti hvala. A sam se raspričala. Prvo, puno ti hvala što si učinila da se večeras osjećam kao da smo kod mene ili tebe na trosedu pijemo kafu. A kaficu nismo pila. Kao da ne radim. Znači, učinila si mi posao divnim i zabavnim i mnogo, mnogo ti hvala na iskrenost. Vidi, ja sam rekla, kad sam čula i prvi put pogledala prvu tvoju emisiju, ja sam se stvarno, nije što si ti sad ovde, oduševila. Jer ono što sam ti rekla, zaista je lepo kad ti čuješ pevača i umetnika, nekog koga samo vidiš na sceni kad stane, lepo se dotera i otpeva pesmu, a ništa nije rekao. A toliko toga ima da kaže i o svom životu. I jednostavno da nas ljudi vide sa te neke druge strane naše ličnosti. Kakvi smo privatno, šta volimo, šta ne volimo, jesmo li ovakvi, onakvi. To je zaista lepo. Jednostavno to smo mi. I nadam se da će i dalje da nas vole, ne samo mene, nego i tebe i celu moju branšu. I ja sam sigurna da su gledalci shvatili sada ono što je Sale pričao o tebi i zašto te toliko vole. Pa ja se nadam, ja se nadam. Evo, tebi hvala zaista na pozivu, bilo mi je zaista divno. Ja kad počnem da pričam, ja ne znam da stanem. Izvini ako sam malo pretjerala, sve što je suvišno. Posebno ti hvala što si bila iskrena, zaista si bila iskrena. Hvala, bila sam zaista. Nijednog trenutka nisam ništa ni dodala ni oduzela, to je zaista moj život. Takav kakav je, ne bi ga menjala i to sam ja. Ništa, hvala ti puno i čekamo tu pesmu i čekamo Saleta da ispuni obećanje. Saleta prvo, hvala i tebi. Poštovani gledalci, eto čuli ste, ja svojom pričom neću da kvarim utisak koji ste stekli o Suzani Jovanović. Volite je tolike godine, nastavite i dalje, neka vam bude mezimče, meni već jeste. Vidimo se sledeće nedelje.